Gospodine Živkoviću, ovo je poslednja najava u ovom prvenstvu. Ja želim da ovo bude poslednja najava i naš poslednji razgovor u Srpskoj ligi. Da bi to ostvarili, potrebno je da u subotu osvojimo bodove. Mislim da nismo se ovoliko mučili i stvarno teškom mukom došli do ove poslednje utakmice, da bi sad u poslednjoj utakmici uspeli da to upropastimo sve. Nijedan razlog nemam, bar mi nisu igrači dali nijedan razlog u toku prvenstva, evo već godinu dana, da posunjam i jedne sekunde u njih, tako da stvarno očekujem vrlo ozbiljan pristup sa njihove strane u ovoj poslednjoj utakmici, koja može da zagoča život i nama, i publici, i svima, ali sam siguran da neće tako da bude. To je prvi detalj. Drugi detalj koji želim da istaknem, to je da ste kada ste došli ovde od prvog trenutka govorili da ćete pokušati da napravite igru i da Radnički igra fudbal, da se Radnički po tome razlikuje od drugih. Govorili su drugi, malo pre sam i sa Denisom o tome pomenuo, kako vaši igrači nemaju dovoljno srca, kako ponekad da se nedovoljno bore. U Jagodini su svi elementi fudbalske igre bili na terenu, tako kažem, što se vaših igrača tiče, ali je ipak u ovom prvenstvu pobedilo ono što ste tražili od njih, da igraju fudbal. Apsolutno, i stvarno se me raduje to u dosta slučajeva zna da bude, da se to ne, na kraju prvenstva ne iskaže na način na koji bi trebalo da se iskaže, to jest sa mnogo više bodova i sa titulom. Mi smo imali eto i znanja i upornosti i sreće na kraju krajeva, tako da uz dobru igru, na koju nam odaju priznanje apsolutno svi u našoj ligi, da smo igrali najbolji fudbal ove sezone, da preko tog igranja fudbala na kraju uspemo da to pretvorimo u titulu. To prosto ne postoji bolji završetak sezona od toga da igrate fudbal, da igrate lepoša fudbal, dobar fudbal, da osvojite titulu, a uz to da promovišemo nekolicinu vrlo dobrih mladih perspektivnih igrača iz naših redova, koje već po mojim saznanjima pola super ligi i prve lige traži, ali uglavnom super ligaši traže naši igrače, tako da smo spojili onako tri u jednom, što se kaže, da igramo dobar fudbal, da promovišemo mlade igrače i da na kraju osvojimo titulu. Ja se iskreno nadam da ćemo ih sačuvati da ostanu ovde. Vi ste dete Radničkog, ovde ste ponikli na ovoj travi, obišli svet, doživjeli mnogo toga, vratili ste se ovde, 8 godina smo čekali ovu utakmicu koja će doći u subotu, odnosno taj plasman u prvu ligu. Pored toga što smo stigli do toga, vi ste uspeli, vi i vaši igrači, da vratite Piroćance. Piroćanci se teško vraćaju u fudbalu, njih samo pobede i dobra igra mogu da vrate. To se videlo u Jagodini, to se osjeća ovih dana na svakom koraku, tako da je to još jedna velika pobeda. Ja, meni je, kad ovako čujem ovakve komentare, stvarno puno srce. Nažalost, u zadnje vreme sam slušao i neke, pogotovo zadnje nedelje, vremenu kad sam stvarno najmanje očekivao da bude nekih negativnih komentara na naš račun, ipak sam čuo od nekih, jeste vrlo mali broj ljudi, ali sam čuo neprijatne komentare koje su me stvarno duboko razočarale, ali ipak verujem nekim drugim ljudima koji mnogo više poznaju fudbal nego neki drugi, da smo uspeli to izuzetno teško, i sami znate, dugogodišnji ste ljubitelj Radničkog iz Pirota i posetila sam normalno da koliko je pirotska publika zahtevna. S jedne strane mnogo voli fudbal, ali s druge strane je vrlo zahtevna i vrlo je teško igračima naći način da njih vratimo na stadion. Mislim da su uspeli, imali smo nekolicinu utakmica ove sezone gde smo pokazali da se ti Piroćanci koji su zaboravljeni na ovom stadionu da se vraćaju u velikom broju. Ja stvarno očekujem da, pošto sam siguran da smo mi naš deo posla, igrači sa trenerima, klub, generalno odradili veliki deo posla, da oni nam sad na utakmici uzvrati istom merom, da bar ova tribina bude popunjena i centralni deo istočne tribine. Ja vam želim da u subotu oko 19 časa ovde na ovom stadionu svi slavimo. Ja sam siguran to da ćemo slaviti, ja sad teo bi da što više imamo svedoka. Da, neka bude tako. Pretpostavljam da su igrači svesni težine zadatka koje imaju, velike zadatak su obavili, ostaje taj poslednji udarac. Vi i ja smo počeli da brojimo 4, 3, 2, evo stigo je taj jedan. Evo stigo je jedan i
šta primećujem kod igrača, mi u tokom cele sezone nismo imali problem pristupu igri i treninzima, ni jedan jedini problem kod nijednog igrača. Znači, oni imaju pravi odnos prema tome, to smo uspjeli da napravimo, iako zna da bude nekad velikih problema oko tog segmenta u treningu. Međutim, ove sezone smo imali baš onako pravu situaciju i to se uvek vrati. Fudbal je mnogo poštena igra, koliko mu date, on toliko vrati. Nama je vratilo u prvoj sezoni, što je meni izuzetno drago. Međutim, sad imamo jedan drugi, rekao bih, problem, ne veliki, ali već su i psihički i fizički dosta istrošeni i se bojimo treneri da igrači ne pomisle da je ipak prvenstvo završeno u Jagodini, a nije u Jagodini završeno, završava se sad u subotu ovdje pred našim navijačima. To je svlačionica svjesna toga? Ja stvarno nemam razloga da sumnjam u njih, ali ipak iz predostrožnosti dajemo sve od sebe da oni to ne pomisle. Mislim da su svjesni, ali za svaki slučaj da mi uradimo svoje. Neću vas čestitam, čekam subotu. Apsolutno, nema razloga, imamo još 90 minuta.